Reče Gospod priču ovom. Čovjek neki imaše dva sina i došavši prvome reče sinkom, idi danas radi u vinogradu mome, a on odgovarajući reče, neću. I posle se raskaja i otide, i pristupivši drugome reče tako isto, a on odgovarajući reče, hoću gospodaru i ne otide. Koji je od ove dvojice izvršio bolju očevu? Rekoše mu prvi, reče im Isus, zaista vam kažem, da će carinici i bludnice pre vas ući u carstvo nebožije, jer vam dođe i ovim putem pravednim i ne verovaste mu. A carinici i bludnice poverovše mu, a vi videvši to ne raskajeste se, zatim da mu verujete. Reče Gospod svojim učenicima, sve meni predao Otac moj, i niko ne zna Sina do Otac, niti Oca ko zna do Sin, iako Sin hoće kome otkriti. Odite k meni svi koji ste umorni i natovareni, i ja ću vas odmoriti. Uzmite jaro moj na sebe i naučite se od mene, jer ja sam krotak i smiren srcem, i naći ćete pokoj dušama svojim. Jer jaro mi je moj blag i breme je moje lako. Slava tebje, Gospodi, slava tebje. Evo čuo smo, braći i sestre, pouke Svetog Tihona Zadarskog. Čuli smo dva apostola, dva evanđelja. I kako nas poučava Sveti Tihon? Znači, ako želimo zaista da vaskrsnemo u posljednji dan, ako želimo da se nađemo sa svetim i sa pravednicima u Carstvu Nebeskom, onda danas treba da živimo tako. Da ne odlažemo, da ne mislimo, neće još Gospod dugo doći, pa eto, pokađemo se i tako dalje. Imamo jedan moćić čovječa, nemoj danas. Sutra ćeš, uvijek odlažimo za sutra i pokajanje i sve drugo. Ja nisam se sad spremio za ispovest, pa ću doći drugi put. To je čist satan. Satana nad satanama. Sad je najbolji trenutak, kaže napisao Pavle. Znači, ako ti si došao već u crkvu i došao do sveštenika, duhovnika, to je trenutak ti ispovest, povedi ono što se setiš. Ne moraš da se sad pripremiš, tako da je. Ko zna da će ti taj trenutak doći? Koliko je puta Gospod iscelio subotom i tako dalje? A čoveka, a subota je bila dan neradni, što kaže kod Jevreja. Pa sam mu to strašno zamerao. A kad će ga slesti, taj čovek slesti pod svega jednom životu, čovek sa teškim problemom koji nosi 15, 20, 50, 60, 40 godina je bio neki. Ono što kaže, nije mogo da ustane na noge. On ga se od taj dan, da smo ga taj dan iscelio. I onda je rekao, nije čovjek stvoren po subotu, nego subota od čoveka. U subotu treba da slavimo Boga, odnosno mi da, u nedelju. Nedelja je nama postao najvažniji dan, jer je Gospod vaskrsao u nedelju. I mi slavimo taj dan kao najveći dan, jer verujemo u vaskrsenje Hristova. Ako nema vaskrsenja, onda je prazna vera naša, prazno je učenje naše. Ali ako želimo to vaskrsenje, onda sad treba tako da živimo, da se suprotstavimo grehu. Što kaže, ako srce neće, onda noge neće da idu tamo gde je greh. Ruke neće učiniti greh. Ako srce neće, nećemo upadati ni u preljube, ni u gnevu, ni u što. Međutim, postoje te naše loše navike koje su bile jake, koje su kao programi u nama. I zato je potrebna borba. Svakodnevna borba, svakodnevni trening. Trenujemo pa. Ako ne možemo baš da budemo kod Đoković, da budemo dobar teniser, se trudimo da prebacimo loptu, tako da je. Pa ćemo naučiti, izborit ćemo se, što kaže, malo po malo, sa nekom lošim navikom. A jedno po jedno, što kažem, ne možemo sve strasti od jedan put da pobedimo, ali jedno po jedno, polako, uz trening i uz
napore, što kaže, možemo dospjeti. Sa naporom se ulazi u Carstvo Nebesko. Ovde u prvom evanđelju Gospod nas uči jedinstvo. Mi kad se pričestimo krvi Hristom, mi postavimo srodnici sa Hristom, a i međusobno. I zato kaže, nema sa tu Jelina i Judeja. Nema Srbina iz Bosne i Srbina iz Austrije, i Srbina iz Švajcarske, i Srbina iz, ne znam, Rumunije, i Srbina iz Južne Srbije, i Srbina iz Crne Gore. I uopšte nema, što kaže, kod pravoslavnih se to utapa. Nacija nije bila bitna. Jer mi smo svi krvnim Hristom sjedinjeni u jedan. Znači, mi postajemo srodnici sa Hristom i međusobno svi postajemo srodnici. Svi pravoslavni. Tako da ćemo biti bliži ćemo biti bližnji i bliži ćemo biti po duši. Nemac pravoslavni, neko Srbin koji mrzi Boga. Znači, nije više bitno, ali nas su stalno nastavljali, po svim mogućim principima su pokušavali da nas razvoje. Najviše su uspeli tako preko nevere, ne preko vere, koja su gore i oni ostao. I ostavi Srbini tamo, koja otišu u nevere, on je postao nešto drugo. I sad, znači, mi ne možemo da se pokrenemo od toga, to je naše nesloge i tih naših različitih razmišljanja, različitih politica, različitih ovih, nikako da se ujedinimo nešto. Šta će da nas ujedini? A samo ovo, samo molitva i krv Hrista. E, na tome treba sad da se radimo. Znači, ako hoćemo da nam bude bolje, znači, treba se ujedinimo u molitvi. Treba da se ne lenimo za molitvu, da ne prihvatamo to što ceo svet živi kako živi, to je njihov izbor. Znači, ko hoće u pakav, neka ide. Ko hoće u centralne delovane najgore, neka ide. Znači, naše je da upozorimo, da kažemo, ako čovjek ne sluša, prelazimo na molitvu za prosvjetljenje. Tako treba se molimo za bližnje naše koji su upali tako da. A ne moramo se sve. I Gospod se u svešteničkoj molitvi svoje obratio Ocu i rekao, Oče, ne molim se za svet i za sve, nego za one koje si mi dao. A koji su ti? Pa oni koji hoće spasenje. Oni koji hoće da budu sa vaskrslima posljednji dan, sa blagočestivima, sa učenicima, sa onim čiste srce i tako da je. Znači, ako hoćemo sa njima da budemo, onda sad moramo da se trudimo i da se borimo. Ne sutra, ne za mjesec dana, ne započeću. Dok se desi ovo, pa dok se desi ono. Neće se nikad desiti. Ono što se odgađa, to se ne događa. Znači, ako hoćemo da izađemo iz depresije, moramo da se borimo sa lošim mislima. Moramo da prekinemo to. To je što kaže, potpadanje pod vlast satane preko loših misli. Upadamo u jednu grupu iz koja nema izlaza. Satana nas ubaci unutra i tako da. Znači, kako se borimo protiv depresije? Aktivnošću, velikom aktivnošću, da ne pustimo sebe, da smo nezaposleni, da sedimo, ako sedimo, odmah nas napade Satana sa lošim mislima i pobeđuje. I drugo, znači, svetim tajnama, pre svega. Pričešće je najveći neprijatelj depresije. Ako se pričešćemo kako treba, ako smo u zakonu, ako nismo u gresima i tako dalje, ako se pripremimo molitveno, a pripremiti se molitveno, znači kanon, anđelu, čuvaru, pokreni kanon, gospodu, pokreni bogorodici, kanon, molitva pred pričešći, molitva pred pričešći, to je molitvena priprema. To može se uraditi u toku cijela nedelja. Svaki dan pojedan kanon, to je pod 7-8 minuta, pa neće biti mnogo. Ako je jedan put, treba 2 sata staviti na molitvi. To je svima danas teško. Pa smo se molitveno pripremili. Kako se još pripremili? Ispovešću, znači ako smo upadali u loše misli, u osude, u gnev, u smrtne grehe, u preljubu, u bludu i tako dalje. Treba da ispovedamo. Ako smo u svakodnevnim gresima, ne moramo svaki put baš sve detalje da se ispovedamo, ispovedit ćemo se kad budemo mogli.
ali je važno da se pričešćujemo. A kad se pričešćujemo, važno da pristupamo, da znamo da smo grešni, da znamo da smo nedostani, da znamo da smo slabi, ali da želimo Hrista. Da želimo da budemo sa njim i da on bude sa nama. Da želimo da se orodimo sa Hristom i sa svetima. Da želimo sa njima, da živimo i sada i uvek i uvek. Da tražimo pomoć. Onda nas Gospod nikada neće odbaciti. Nije Gospod formalista. Znači, čak i ako nismo sve to, ako se dobro pripremimo, ako se podvizamo, znači, onda ćemo jače osjetiti sve. Sve te tajne, pa će stavio pričešća. Međutim, ako nekad ne uspemo sve da izvršimo, a želimo u srcu iskreno da budemo sa Gospodom, neće nam Gospod odbaciti. Tako pristupno držav Gospodina nisam dosta, nisam uspio sve da uradim, ali ja želim da budem s tobom, a ti vidiš šta ćeš. Tako, neće nas Gospod odbaciti. Naravno, nema da se pričešćemo nedostave. A nedostane što kad nismo venčani u crkvi, ako živimo tako, živimo u bludu godinama i bez pokaja. Živjeti tako godinama bez pokajanja, znači to otvorna kuća za svaki napad, za svaku vražbinu. Znači, komšnica kaže da crkne krava ima crkne krava, nikada blagodat Duha Svetoga u punoj meri neće sići na tenčih tako braka. I šta radimo? Znači, umijamo i sebe i svoje poliče. Nismo dobili anđela čuvara za tu porodicu. Nismo dobili blagoslov na blagostanje, nismo dobili blagoslov na zdravlje i na dobro potomstvo. Sve to se dobija na zvučanje. Živimo sa papirom iz opštine, jesmo tamo večer na papiru, ali ovo sve nismo dobili, a pred Bogom živimo u grehu. E onda, dok god živimo u grehu, znači đavo može da nas bije samo zbog toga. A ako neko baca i brak, bile oni se sve da uspevaju na takvu porodicu. Znači, moramo da ispravimo svoje živote. Nema veze, 80 godina, 80 godina, 80 godina pa će sići blagodat na vašu decu i na njihove unuke i tako dalje. A ovako je sve to nekako, svi smo, ono što kaže, veliki pravoslavci, a osnovne zakone ne ispunjamo. Kad se ti zakoni primene, ne možemo da skupimo 1% našim narodu da je pravoslav. E, ako hoćemo da vaskrsnemo u posljednji dan, onda treba to sada raditi, sada se popravimo, sada ispravimo krive drine i da uzmemo jaram Hristo, što kaže u drugom evanđelju. Uzmite jaram moj na sebe, jaram je moj blag, to je jaram smirenje. Mi svi patimo i strašno patimo svetu zato što stalno uzimamo na sebe jaram samo opravdanje. Hoćemo stalno da se opravdamo i da nismo krivi pred drugim. Evo da smo krivi i Bogu, i đavolu, i ljudima. I onda svi, Bog nas ostavi, i anđel, đavo nas napada i ljudi nas napada. Ko se stalno pravi pravedan i bez pravu, bit će napadnut od svih. Znači, sveti oci su bili svi među rodovima. Kad ih neko hvali, oni su se branili. Sve su prebacivali na Gospoda. Kao što i Gospod na oca ovo je prebacivao. Znači, nikad nisu hteli da primi hvalu na sebe, da ih ne bi, gordost uhvatila. A mi kad treba da se neko hvali, mi se hvalimo još više. Ja što sam ja lepo ovo radio, ja sam još lepši. I tako da, eto, i ja da izgubimo sam, ono i što kaže, ja sam dao prosjed, kada je, ja koliko sam ja dao prosjed, onda sva plata, izgubila sam. Ne treba da pričam o tom. Sveti oci su sakrivali sve dobro telo, a sebe su pred ljudima nazivali najgori imeni. Na pogledajte, ovo molite za predpriče. Ko je to pisao? Pisao je Sveti Vasilije Veliki, sestru Makrinu na nas. Slave. Sveti Jovan Zlatoust, koji su pisali liturgiju, čita to da su najveći grešnici. Oni su na svaku svoju mil pomisao lošu reagovali i sebe okrivljivali kao najveće grešnike. A čovjek ne želi krivu.
žao mi što nisam se grešio, nikog nisam ubio, i tako. Kaže, to napravim detalje. Preto. Znači, nismo svesni uopšte svojih grehova i svega, treba malo da, što kaže, uđimo. Kad uđemo dublje, to znači da čitamo Sveto pismo, tamo će sve biti objašnjeno, pa ćemo shvatiti koliko smo slabi, koliko smo grešni. Ako ništa ne možemo setimo, ali bar uvek moramo kažemo da smo grešni. Pred Gospodom, kažem i pred sveštenikom. Grešno sam oče, grešno svakodnevno. I nije mi delo mi reči. I ako ne možeš da se setiš konkretno nečega. Znači, uvek to kažete. I onda, što kaže Gospod, će da prosti one znane i neznane, one koje se setimo, koje se nosi. Tako da se noći se s tima probudimo i da se sjedinimo u molitvi. Jedino zajednička molitva, topla prema Gospodu, može da nam promeni sve to što nam se uči. Hvala. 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 Hv